Svetoga Duha. Ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe, uzme krst svoj i ide za mnom. Životnog krsta na zemlji niko nije pošteđen. Čak je i Sin Božiji morao na zemlji izneti krst svoj na Golgoti. Nas je Bog ovde učinio sve nejednakim, po talentima, po pameti, po bogatstvu, po profesiji. Sve te nejednakosti potrebne su nama radi nas sami. Ali u odnosu na krst svoj koji kroz život moramo nositi, izgleda da nas je Bog sve izjednačio. Svi ljudi imaju svojih nevolja u životu, koje su manje, više iste. Čak šta više, Bog od onih ljudi na zemlji kojima je najviše i dao, od njih najviše i traži. A oni koji su se najviše uzdigli među nama, vrlo često dolaze u takvu situaciju u životu da se sa njima ne bi hteo niko zameniti svoju sudbinu. Nije reč u životu samo o fizičkom krstu, o fizičkim nevoljama, koje u životu moramo imati i koje se moraju nositi. Baš te fizičke nevolje često su i najlakše, pa ma kako nas one bolele. Jer mi ih često trpimo radi naše lične koristi, na primjer pri operacijama. Ali duševne muke koje mi u životu, kojima smo često u životu izloženi, to su onaj pravi životni krst koji nam je suđeno u životu nositi. Od njega niko nije pošteđen, ni onaj što prosi, ni onaj što puno nosi. A ukoliko čovek više osjeća i više zna, težina toga krsta je baš ukoliko i veća. Ne vredi nam ništa da protestujemo, da kudimo na Boga, da se žalimo na sudbinu. Bogu ništa ne možemo. I svi treba unapred da znaju da svako ko želi sa Bogom da se bori je pobeđen. Takvi postaju ubice ili samoubice. Takvi završavaju sa kuršom u glavi ili konopcem oko vrata. Hristos je posrtao, ali ga je ipak izneo na Golgotu. A od nas se toliko ne traži. Naš krst nikad nije teži nego što možemo u životu podneti. A ako ga sa krstom budemo nosili kroz život, bit će nam mnogo lakše. Ne samo pojedinci, već i čitavi narodi nose krst svoj kroz istoriju. 500 godina nosio je srpski narod svoj teški krst u turskom ropstvu. Danas nosi mnogo teži krst, jer ovo zlo ne dolazi od tuđina, nego se dešava od naših ljudi. Ko hoće da ide sa mnom, neka se odrekne sebe, uzme krst svoj i ide za mnom. Ovaj zahtev je apsolutan i sadrži dva načela. Samoodricanje i bezuslovno izvršenje zapovesti iznad kojih je nemoguće spasenje. Samoodricanje je prinošene žrtve pred njim koji je put, istina i život. Bogočovek se molio u Getsimani: neka me mimoiđe čaša ova, ali ipak nekako ja hoću nego kako ti. Svaki hrišćanin koji želi da pođe za Hristom dužan je da se bezuslovno odrekne sebe i potpuno se preda službi Hristove nauke. Tako čovek dobrovoljno pretvara sebe u žrtvu posvećenu Bogu. Odreći se sebe radi Boga, to je prva spasonosna i duhovna stepenica kojom se uzima krst i polaz za Hristom, koji nam je potpuno otkrio silu i lepotu, premudrost i božanski plan promisla za naše spasenje. Kad je Konstantinu Velikom bilo dato krstno znamenje s blagoslovom: ovim ćeš pobediti, mnogonapaćena zemlja rumena od potoka mučeničke krvi pretvorila se u veličanstveni hram ispunjen slavom Božijom. Da je čovečanstvo ostalo verno Bogu na putu samodricanja i hoda za Hristom, istorija sveta ne bi zabeležila nebrojane, mračne, tužne, krvave i katastrofalne epohe.
Krst nositi nama je suđeno, kaže Njegoš, a veliki je bio i njegov životni krst. Teška plućna bolest, mučenje naroda u ropstvu od strane Turaka, narodna beda i sirotinja. Njegoš, lovac bez vesela, u samrtnom čamcu, malom, na sredini okeana. Sa svih strane bio teran vetrovima i burom kroz ceo svoj život, u kome niko srećan, a niko dovoljan, niko miran, a niko spokojan. Ali kad god se po njegovoj duši, zbog njegovog velikog uma, zet hvatao, on ga je topio toplom molitvom Spasitelju Hristu. O preblagi, tihi učitelju, slatka li je sveta bistra voda, s istočnika tvoga besmrtnoga, od tvoga su svetoga pogleda, uplašene mrake i više. Knez Miloš Obrenović je bio sasvim suprotna priroda peškoj prirodi Njegoševoj. On nije bio pesnik, već najrealniji državnik, ali je bio pesnički oduševljen slobodom i srećom svoga naroda. Težak je bio njegov krst kroz život, dok je temelje svoje državi postavio. On 20 godina nije gubio nadu da će se iz prognanstva vratiti u svoje otečestvo. Danas slušamo u svim pravoslavnim hramovima sve pobednu i velelepnu svetu pesmu naše svete crkve. Krestu tvome, poklanjanje se, Vladiko, i sveto je voskresenije tvoje slave. Smerno se klanjamo životvornom krstu Gospodnjem, da bi svečano dočekali slavno vaskresenje. Ispunimo više nikad duše svoje istinom, da se svetom, spasonosnom i životvornom krstu mogu pokloniti ne samo oni, koji ne samo što uviđaju i osjećaju veličinu, silu i lepotu žrtve Hristove, nego i umiru u samoodricanju pod krstom za Hrista i njegovo blagodatno carstvo, kome neće biti kraja. Budimo pobožni vojnici kraj krsta Hristovog, poklonimo mu se i potpuno poslužimo kao večnoj istini, koji niko ne može odreći i zameniti. Amin. Amin. Bože daj.